nedelju, dve, pet nedelja, deset nedelja, Novače, ne ispunjavaš uslove, nemoj da dolaziš u našu zemlju, nećemo te pustiti, sve u redu. Svi imaju pravo, svaka zemlja na svetu ima pravo da se ponaša u skladu sa svojim zakonima i propisima. Oni su mu dozvolili, dali mu vizu, dali mu specijalno odobrenje, ne samo njemu, nego i još sa nekoliko desetina, ja mislim da je 25 ili 26 igrača i igračica, ne samo njemu. Njih su pustili, a njemu...